Hold up. Baš dugo nisam radio ništa oko motora zbog toga što sam čekao delove, imam problema sa nekim delovima, još uvek čekam ovaj zadnji. Oko toga, rezervoar je još uvek na farbanju, čekam nalepnice i puno ovih sitnica, tako da sad u planu imam da vratim sve što mogu. Prvo krećem od Kormana, jer je on stigao, lancno. Idem ka lančaniku, lancu, štitniku za lan, trebam da vratim elektroniku, celu, kontrole, imam puno posla. Redu lančanik i lanac. Naravno, nije iste dužine lanac. Šta sam ja mislio da je to tako lako je? Srećo pa sam sačuo ovaj stari. Pošto sam vratio celu elektroniku, lanac, ovaj štitnik za lanac i lančanik, vratio korman, sad je vreme za kontrole, kvačilo, kočnicu i ručice. Halo. Ej, Jovane, šta ti? Ja sam. Evo me u garaži. A u garaži? Ti imaš neki u vlogu ili šta? Da. E, sam te prekidao. Jesi i u vlogu si. Baš mi ništa nije pomeri, tako da sve moram da kratim. Lanac, korman, srećom da je aluminijum koji je lako za sečenje. Sve ove završne sitnice se čine tako lako, u stvari je najveći s**s oko toga. Vruće, vruće, vruće. Kraj. A nešto sam razmišljao u vezi ovih ručica, nekako su mi, pa mi je palo na pamet da skinem ovu i da vratim onu sjajnu boju aluminijuma. Mislim, jeste posao, ali mnogo bolje ima da stoji sa ovim crnim kontrolama i sjajnim ručicama. Mislim da je za danas onako dosta. Kupim sav ovaj lom i sutra nastavljam sa